da mi je drago što ste večeras ovde i što smo ovde da na neki način otvorimo predstojeće Jefimine dane, znači ovo je neka vrsta predprograma ili uvertire u Jefimine dane koji zvanično počinju u sredu 14. juna, a večeras smo želi da u organizaciji biblioteke koja eto, učestvuje i daje svoj doprinos u ovoj velikoj manifestaciji, priredimo ovo pesničko veče pod nazivom Jefimine Bezilje, dakle naše savremene pesnike koje vežu svoju poeziju stihom kao što je Jefimija vezla zlatnom srnom na crvenom atlasu svoja besplatna stihodela, kako je to rekao jednom ovde Matija Bećković. Dakle, one su savremene Jefimije, na neki način čućemo šta pišu, kako pišu i kakva je njihova poezija. Imam utisak da su večeras sve one prvi put u Trsteniku i ja ću ih ovako predstaviti. Ovako, s moje leve strane, gospođa Verica Preda Prevera iz Vršca, gospođa Kristina Pavlović-Rajić iz Beograda, gospođica Nela Stojanović takođe iz Beograda i glavni krivac za ovo veče, gospodin Živko Nikolić, naš poznati književni pesnik, a poznat je kao veliki dokumentarista i fotograf, čovjek koji svojim fotoaparatom i kamerom beleži već decenijama sva književna događanja i sačuvao veliki deo književne istorije u tom odnosu. Samo po sebi od nekog izronila ideja da priredim ciklus književnih večeri gde ću da predstavljam savremene srpske pesnikinje. Kad sam ja startao pre podosta godina, ja sam počeo da pišem sa 12 godina, to nije prestalo, pa sve tako, do kraja 20. veka bilo je na sceni mnogo više pesnika, a manje žena. Ali se to nekako sada, u priličnoj meri, nije se izjednačilo, dalje ima mnogo više pesnika, ali ipak ima podosta prisutnih pesnikinja, i to dosta talentovanih, vrednih pažnje. I onda treba praviti, pa ja priređujem i druge neke cikluse, neke druge književne večeri, ali sam došao na ideju da okupljam pesnikinje. A sjetio sam se da je prva naša pesnikinja za koju se zna, Jefimija, koja je napisala samo tri pesme, koliko je meni poznato, ni ona bila knjižnica, ona je bila pre svega pred kraj života monahinja. Eh, što te gleda, mrvnica. Razmahala si se. Ne mogu ti uhvatiti pogled, da sve je isto i dosadno ko popu ispoved. Šeširaš se ko princeza. Oti se do Dunava. Biraš gde ćeš na igranku, kod Rumuna ili Mađara, vragolanko moja stara. Jednolično te gledati tako ravno. Kvari taj pogled samo u Vršački breg. I sve je isto. Čarobno i tiho, čisto i kad zazeleni trava i kad te pokrije sneg. Što te psuje, mravnico, nažuljala si mi ruke. Koža mi je ko smežurano na evenkama grožđe, ali ipak srećan mi pogled ispod šešira dok držim plod znoja i muke i gadim te tvoje potoke što se probude posle kiše po kojima gacaju nogice bose, što divlje s vetrom bašte raznose, što zovu se reke, a bile su more. Čuvaj sve što je vezivalo tebe i mene. I molim, molim ovom kosom sledu, samo neka ide redu. Kameno podne, širokim stepeništem nad Karnevalskim trgom nosim kameno podne u nedrima, širato sunce bode zenice, muk mi obavi struk, zateže luk rebrima. Zari se kriče, uveliko je pomračina, stojim ispod ulične sijalice, odavno su svi otišli kućama, samo tebe nigde nema.
Pobogu, gde si se to sakrio? Čkiljim kroz prste u mrak. Ni mačka da šušne, ni svetalce s okrenjenog ogledalca. Ni traga, ni glasa. Pobogu, kao da si u zemlju propao. Bato, bato, obećala sam mami da ću da te čuvam, a ti si mi se zaigran iskrao u mesečinu, u sunce zaspalo. 5, 10, 15, 20, ko to sad žmuri? Plima u očima, sakralna, tiha, umilna, plima u očima. Tu je kad živim, kad osetim, kad volim, dok volim. Koračam u predele, istražujem daljine, vraćam se, postajem baš. Da li su oblaci stvoreni da njima izvejemo baš svaki oblik? Pticu koju zove na pozornicu, nečije lice koje mnogo nedostaje. Graciozno drveće, da mi prvu šišarku stavim iz grudi. I ta ptica što crkuće ceo dan. Odakle ja to čujem? Odakle stalno udiše miris rele ljubičice, pratim ritem plamena sveće, gricka bijeli dud i vidim limena na boje. Ptice i nisu sa ovoga sveta, niko nije. A i koji je to ovaj svijet? Trska. Da li smo se probudili? Zahvalimo se zori što smo uopšte ustali. Znam da su sve dragocenosti oduvek u nama i sa nama. Vola bi da istrajemo i da objavimo istinu. Miris tamljena je miris našeg srca, koje pobeđuje svu tamu. Svet je duh i među nama. Da li ćemo prihvatiti trsku koju im uručuje? Hvala vam, uželi smo u raznolikim glasovima naših pesnikinja, naših dragih gošći Vezilja. Bilo nam je zadovoljstvo što smo na ovaj način krenuli u 36. Jefimine dane.